Ja, kula. Idem damo kao, da pokon. Bab. Šta je, Đole? Šuljevi? Au, baba! Ha? Prošlosti, duna mirisna. Uf, ali je hladno, da. Dobar dan našim gledalcima i slušalcima. Mir Boži i Hristos se rodi. Sve najlepše da ste živi, zdravi. Pre svega zdravlje, naravno, Janjuše. Takođe, evo, mir Boži Hristos se rodi. Srećan praznik svima koji danas slave, naravno, našim porodicama, prijateljima, gledalcima i naravno velikom šefu i šefici, da su živi i zdravi i da traje ovo još bar 10 godina ovaj reality, da ga slavi, da slavimo ovde Božić svake godine. Eto, nek smo svi živi i zdravi, pošto čujemo kakva je situacija napolju, imamo već, eto, 2-3 emisije smo imali bez voditelja, to jest, eto, bili su primorani da budu na Rajskom ostrovu, a mi, eto, u Beloj kući. Da. Tako da... Stefane, također tvoje porodici, srećan Božić i svima, eto, naravno. Da su živi i zdravi. Također, jako nam je žao što nismo trenutno kući, meni jeste iskreno, malo sam i smoren zbog toga, ali šta da radimo, tako je, kako je. Eto, danas mislim da su svi danas za ručkom, da je danas jedan udaran termin, ja mislim, da svi lepo kući slave Božiće i treba da slave, a mislim da je to je naš najveći praznik, tako da i treba kući da se slavi sa svojom porodicom i svima. Iskreno, mi ćemo imati, normalno kao po tim starim običajima i kao po običajima kako ide, položajnike naše emisije koji će nam prvi ući u studio i koji će nam eto doneti sreću kroz ovu predstojeću godinu, da nam bude sve pozitivno, veselo, srećeno i tako da po našim položajnicima mislim da će to i biti tako, Janjuš. Ja mislim, eto, mi ih očekujemo, tako? Pa očekujemo ih da dođu, eto, da prvi uđu kod nas na radio i da nam unesu malo pozitivne energije i radosti. Da, danas ćemo isto kao, mislim da danas treba emisija da bude jedna mirna emisija, jedna normalna emisija, kako se zove, kao što je i današnji praznik, mir, tako da, evo, naši položajnici su spremni, naši položajnici su spremni. Dobar dan, mir Bože, Hristo se rodi. Vaj, sinu se rodi. Živje zdrave naše porodice, svi drugari, šefica, svi, i da imaju što više, jer kad imaju oni, imamo i mi. Također, sve najbolje sa Lence. Evo, za tebe, brate. Hvala, izvoli. Evo, Sale, za tebe. Ide i neka kinta, ali s kintom smo nešto ove nedelje. Možda bude bolje sledeće, ali... Da, ovo je isto poklon za tebe, mislim da ti ovo najviše znači. Hvala, hvala, druže moj dobri. Eto, tako bitno. Sjedi malo, eto. Hvala. Sjedi malo. Kakav nam je položenik, mislim da ćemo završiti sledeće godine u zatvoru. Nelo pa, Janjaš, ja to je davno prošlo, se ja prošlo. Šalimo se, bogati. Tako da... Jesi ti Luk slavio Božić? Da, ja sam pretežno radio, ali sam i slavio ko mlađe sa porodicom, ali takav mi je posao da... Kaki su običaji kod tebe, da kažeš? Pa isto ovako, ujutru za položenik, žara se vatra. Znači ono, pa smo imali jedno prostorje da se spremite zimnice i tu je onaj stari šporec Mederevac. I onda uvijek ide najmlađi, bude položan. Prvo sam bio ja, sam bio najstariji, prvo muško, prvo kureš, se kaže. E, onda kako se rađa, ako sve su išli mlađi, mlađi, na kraju moja sestra je najmlađa. I onda ide ono, koliko varnica, toliko parica, koliko varnica, toliko zdravica, zvezdica, kako već ide ta pesmica, sam ali zaboravio. Ali uglavnom to je to, onda nedeljni ručak, porodica, za nas za Božić nigde ne ide, da se u krugu porodice slavi. To je taj čin, znači jedan od najboljih naših i najlepših praznika. Čestnica i to sve. Naravno, da, čestnica, dobio se lova, ide kao od dren, kao da si zdrav, ide čestnica, ide ona para,
to ko će kao da ima lovu, ide, neko stavlja od praga kao da kao bude domaćin kuće i neko su stavlja ono kao peticu, da imaš peticu u školi i to. Kao klinac. Jeste, a si bio Janjuš ti Božanik? I ujutru yes. Da se popije dren sa medom i crno vino. To kao da budeš zdrav kao dren. Zdrav, tako. Da. Zdrav kao dren, da. Zdrav da, ja sam dren, bio sam Božanik. Ti? Jesam ja da pozdravim moje kume Miloševiće, da. Mog dedu Rudeta i Dobrijeviće, eto, ja sam njima išao svake godine, eto, kad sam bio kod kuće, da, ono, porani se, ujutru i... Baš rano, jesu. Da, i eto. Da. Tako da. Dobro, mi smo išli u Badnjak i tako, oko pet ujutru tako idemo, ali ta radnje je bio snijeg, baš sam pričao Miki, u toj radnje bude snijeg do... po metar i onda ideš kroz taj snijeg, bude i zanimljivo, sad nema snijega. Vruća rakija, vino, ovojstvo, da, i kući te čekaju Badnjak, svi, ono, ujutro ona vruća rakija. Da, išli smo i mi na jedno vremeno, skinuo svi gol do pojasa, snijeg, uaa! Znači, bilo nekad, ali mislim sad u zadnje vreme stvarno ne ide, takav mi je posao da ima dosta ljudi koji, dosta je to pomodarstvo, da se slave po restoranima uz klavijaturu, što ne ide, i da se Bože slavi po restoranima ili prave žurke, privatne skupove, tako da onda zovu ljude kao ja što držim agenciju, da im to skockaju sve, tako da pretežem. Znači poziv... imaš tih poziva, imaš koliko hoćeš ti da organizuješ? Da, primjer, sad isto, kad je 2. januar, to je mala slava specifična, i znam jedne godine, zvoni telefon, zove od pokojnog premijera Đinića kumovi neki, mislim, tu gore sa Crvenog krsta kod nas, kao radite, da, kao mi smo doputovali jutros iz inostranstva, kao hitno slava. I onda ono komplet došli kod njih, tražili šta su tražili, tako da smo, znaš, radimo i slave, znači, ono ljudi da. Traže koji, znaš, pa, dobro, ne mogu da stignu. To bi malo jasnije kad neko ne može da stigne, pa da, je, da, ne mogu da stignu. Ali iskreno, Stefan, ja sam već jedno, mislim, brate, verovo ili ne, ko dijete sam to volio da slavim, ali ja sam posle krenuo, igrao sam uglavnom preko i preko nemaš odmor za Božića, razumiješ, imaš tu pauzu par dana. Da, drugačije. Ono, i drugačije, i ja sam već igrao sve, uglavnom sam igrao utakmice za Božića, ako verujete. Tako da sam slabo i slavio Božić, jednostavno, evo ovdje sam već 4 godine, tako da mi ono, sad bi se objesio, iskreno ti kažem, mislim da je ovo zadnji Božić, gdje ću slaviti da nisam sa krunom, jednostavno to je, brate, udara na psihu. Jeste. Drugačije, na primjer, ja sam bio par nekih Božića i novih godina u Hamburgu, u Nemačkoj, tamo ih dočekao. Na primjer, pozdrav ovaj putem za slađu Rajka, Dušan i Branka, ovaj Jovanicu moju slatku, ovaj katolički Božić, oni tamo slave. I onda oni kažu, deci, ovo nije naš, slavimo sve, a kao za naš ćemo drugačije. I tada je kod njih su ti blagi dani, ovo ono, i sve full super. A kad dođe naš Božić, oni ljudi rade. I da hteli, ne hteli, oni ne mogu fizički da slave. Ustoji u 6, dođu uveče u 5, 6, umorni, ovo ono, klopa, jedva da se ispomene. I to se onda vremeno ali izgubi, jer gde si, znači, da. Hteo, ne hteo, bukvalno fizički ne možeš da stigneš i to. Onda sam ja baš primetio, kad je bio njihov Božić, to je sve ono, neradni dan, sve, znači ono, sve u fulu sniženja, znači bukvalno bud zašto sve. Znači, premijere, priredbe, proslave, sve. Kad je naš, to oni ljudi ne slave, njima to radni dan, kao što je kod nas, i ti faktički godinama izgubiš taj ritam, hteo ne hteo, primoran si. Jeste. Hvala ti, Sale, hvala ti, Sale. Ja bih samo da pozdravim moju porodicu, to su Božić, moje Cetkoviće, Todiće. Moje Đuriće, Šormaza, porodicu, celu Šormaz, Prostran, Đorđeviće iz Požreca, Milenu moju Zemuna, Mihajla, Anu, i ako sam nekog zaborio, da, Mladenova, ceo Žabca. Eto, veliki pozdrav od nas, posao za tvoju porodicu i za Todiće. Eto, hvala tvoje sestri što nas pozdravio. Želim da Karićima, Božić, sve najbolje želim, Njuševićima, Čolaku, Mikjevcima, Momići, ostali isto i to je to. Hvala na pozdrav. Hvala, Salence, eto. Hvala. To je bio Sale Lux, jedan od najpozitivnijih ovde ljudi, eto, želeli smo da nam i malo nese ovde malo pozitivne energije. Pozitivne energije. Pa svi su, Stefane, iskreno ti kažem za ovaj praznik nikome, svi bi voljeli da su sa svojima. Jest, znaš, pa normalno. Sam, jednostavno, normalno. Takva je situacija,
Ja prvi nije mi dobro, eto iskreno, ne mogu da ustavim. Iskreno ti kažem, ja najviše volim one filmove Božić, ne znaš ono? Da, ono, sjediš kući. Sam u kući i to je ono tradicija da... Pa ja najviše bi volio sa Krunom, iskreno. Ma bre, sam u kući film. Brate, naš, to mi je više mi punkt. Mislim na film, sam u kući, druže. Da.